Kaže umjesto Miloša što zovu Jelenko, nek se zove Pederko. Pazi, lepo mi stoji. A? Promijenio pivo. Da li moguće da stoji da je euro da kupiš salamu? Ma šta ću, ima pa... Ako basuješ? Ako basuješ? Pa to jesi. Pa dobro. Šta ću mi to... E bi kupio neki auto, ko se se voziš moja s kolima, neki auto. Ali bi imao više pare, ne, jesi to je. Šta jeste, brate? Šta bi kupio salamu? Pitanje za tebe, Jose, da li briješ mačora? Da se brijem? Mačora, briješ? Ponekad. Kako je ono uzgledače? Ja pričam što? Dobro. Kaže, još smrče salamu. Ne, dobro, pričaš ti, ja pričaš ti. Ok, a ti ne pričaš što ćeš najbolje, brate. Da ti pričaš, ja bi čuto, brate, ali ti ne pričaš ništa. Ja ne znam ko je tebi žao. Šta se dešava s tog suda? Kamen, nisi još zaljubljen, brate, ovu ribu. A, nisam. Nisi? Gotovo. Pukla tikla. Ma nije, brate, nego on meni traži neki motor. Dakle, nema spida, nema ničega. Nema ništa. Ovo, brate, robija. Kako, brate, ako ti imaš predložu, pišiš, onda ću ja brežati. Znači, počele su ucene, nisu ni kresnuli, počele su već ucene. Da, znam ste kada bi kresnuli. Hvala Bogu, brate, nisu ni kresnuli. Ali rešili smo to. Ajde, brate, očinjemo te sam. Kaže, pitaj Hosea zašto mu je Žohar pokazivao karu. Zašto ti je Miloš pokazivao pati? Ajde, ti pokazivao, jeste? Jeste! A što ti je rekao kad ti pokazivao pati? Što ti je govorio? Što ti je govorio? Evo gledaj! Evo gledaj! I vrati ga u gaći, a? Ko se najče je što te? Pata, ovaj klub bi toman bez kosa, majte. Bi. A? Ko se, znamo si šmekirica, nema šta. A Hosta, što kradiš, brate? Što stalno kradiš iz kuće, brate, ovde? Gde? Pa iz Hacijende. Što kradeš, brate, ovaj garderobu non stop? To kaže Miloš. Pa kako, gdje je toka garderoba? Šlefer je ušao u tu kuću, nema čovjek da se obuče, jedan i po čovjek. Nemo ni gaće. Nemoj ništa, ni gaće, peškire, posteljinu, sve si odmah, sine. Otišao mu peški kao kurac. Mislim, ja nisam to rekao, pa to ti je rekao Miloš. Šta? Jeli, Miloš je to isto? Dolazim. Evo ga! Ajmo u studiju ulazi Jukić Miloš. Da se izjasniš, brate, povodom Kosovo ovaj komentar. Evo me. Ajde, loš mi sedi, brate. Jer istina da je ušao u Hacijendu bukvalno šleper i po garderobe za ovih godinu i po dana. Sigurno. I da li je istina da nema da se obuči jedan i po čovjek sada? Istina. Pa gdje je ta garderoba? A imaš ti, a gdje su ostale stvari garderoba? Gdje? 10% je uništila mašina. Ko, Džana? Sa onom bojom, pa smo bacili, morali smo. Ali, kad sam ja pričao i tebi i Prcku i svima, da stvari nestaju produkciji, jedino ko dolazi tu s torbom i odlazi. Mi ne odlazimo nigde, mi ne idemo nigde. Ko siči? Ali bar da on to nosi, mene ne bi bilo žao. I to je sve firmirano što smo dobijali. I što dobijamo. Mi samo firmirano i dobijamo. On to jednostavno proda bud, zašto za čovjek? Pite ga gdje mu je jak. Druga stvar. Gdje ti jak? Gledao sam malo pre live. Napravio sam bio na cigari.
sad ću svi da me napad, da nisam gledan. A što si ga pokazivo patku u kosiću? Pa ujutru sam ustao, pišao mi se. Namjerno sam to uradio, zove pance, kako u vojsi. E sam smeškao? Ne, ali ovako je pogledao. Šta kao... Kada bi ga proguto, a? Nije publika. Naravno da nisam to ni pomislio, kao laki, ali pokazio sam šta. Ko je bio u vojsi, brate, mora da znam, mislim, svi smo tamo se kupali. I si gledao, Bože nam prosti da se mi zražamo. A čekaj, loš mi, još i dalje brišeš ovaj guzicu sa garderobom? Pa kad nemam toalet papir, da. Ako vam to odgovara, da vam kažem tako, evo što ne prešim. Aj, Kosovo, ću da pokažeš fanovima što imaš u torbi, pitaju fanovi. Šta? A, hoće, pokažeš? Ajde, molim te, hoće, vidi. Kako je lud, bre, bre, bre. Torbo, što imaš unutra? Šta to gleda? Kako je lud, bre. Šta je? Napolje. Šta imaš, trenerku? Napolje. Vidi ga, traži duzima. Šta imaš još? Vati sve što imaš u torbi. Pa dobro, nema garderobe, ništa. Pa nema zato što on došao. Ok, došao. A kad odlazi ide puna tora. Čekaj. Aha, tad. Niste razumeli, izvinite. Ek je došao. Ovde si bilo. Da te svi mi kao... Neće da sedi više pored tebe. Bro. Neće, nema tebe ništa, Miloše. Slabo ti radi patka, ništa. Gdje, ujutro stoje ko bandera. A džabe kad popodne ništa. Bro. Ali ne, treba mi za njega patka, mu dole. Pa nisam ni rekao da ti, nisam ti ja ništa ne rekao. Jere, Kose, šta ti misliš o Milošu Đukiću? Ja mogu se ženiti ponovo? Ne znam. Da se ženi ponovo ili ne? Ne. Što da se ne ženu? Pa, kako će on poslije njima patko? No nek ima tvoje. Brate, ti šta lupo? Lepo ti kaži čovjek da se ne ženi. Šta se nas pisao? Ne, tako. Idi, idi. Lepo si vas pita. Hvala, stavljamo. Evo, da. Ne znam ko si pitao, ljudi, što si pokisao tako? Što si tako smoren? Mislim, da... Jesi danas naduvao, nisi jednom? Jesi. Jesi? Jesi. Samo jednom? Samo jednom. Hoćete da uradimo meč, neka riba poslala zahtjev? Ajmo. E, nisam prihvatio. Nemoj da prihvatiš. Ja ne rekao si, pali. Blej. Ba ne, ba ne. Ti, boš ne. Evo ti, ostani ti se hosam, brate. Pa, jepo, to što ti ga, nemo da bežiš. Brate, ne bežim, brate. Pa, onda ste mi učio, kad mogu ja. Samo hoćeš da pušiš jednu za drugom, brate. Hoćeš da čutim, brate. Hoću da pričam. Ajde, pričaj vam, brate. Hose! Ajde, kreni. Uže nervozan Kose, brate, nije se uradio, brate. Mi se uradio, on nije, brate, ima krizu. E tako, Kose? Hoćeš da ideš na push pauzu i da se vratiš? Pa daj mi imam push pauzu. Imaš ti ga? Ajde. Ne, uzmi tamo, evo, da. Ja sam se dao. Samo ću. Hoćeš ove, svoj branje? Jedno. Ne, ja si osim, ti posto. Alo, jedno ću ga. Ne znaš, no da. Ajde, čao. Ali čekamo te nazad. Ali vrati se posle u studio. Da te pitamo nešto za novu pesmu. Vrati, vladi si mi pokazivo u kometu. Šta nam je ovdje? Ajde, šta je to strašno? Ja se izvinjam. Ubili i deca, bre. Smo ga bacili u resne skoče dalje da baci pobednik. Jesi jebo koza kad si bila, nisi trpo koza, nisi? Nisam. A što se čizme? Što se čizme? Što se čizme? U, neko je Miloš objavio tvoj broj. 069-68-7414. Da, evo, stop, evo, nije, dokaz. Samo sam ga smanji. Au, pa bit će trpanje do stojina. Ali na nepoznate broje se ne javim, džabo. Džabo, ljudi. Džabo, jedno što mi trošite baterije. Neće moći poslije da radi lajkove. Ali imam brzi punjač, tako da on. Da, nije problem. Pa lupa što sam pokazao, ovo to... Ma nema veze.
Znaš odakle ti? Odakle ti taj telefon? Je već novi primjer. Dakle, keš radio, pa to keš. A znaš šta kaže, jesi ga čuo Hosi šta kaže? Ko je, čije veće minus je Batijev, kaže kamen. Znači da si mu i ti pokazio. Ne, mi nisam. Može vidio kad si šor, prebacio si pa te on vidio. Može te Merku je vidio. Nije, brate. Šta upaš, brate? E, to je ono, veče kad si se napio, kad si stavio balon. Aaaa, zato bacao ko na mene. Da. Pa daj mi, brate, da nisam u tim vodama. Pa nisam i ja, ali... Pa daj. Pa, ne vedno. Ali jeli? Morat ću da ugasi telefon. Moram. Poći će mi zlati. Ugasi, ugasi. Ja, ugasi, ugasi. Isključi ga, kaže, nisam dostupno. Evo, ugasi ga, uživo. Evo ga, praški ću upada sve. Da, prolazem mi, tu bio malo smo pričali. Opa, stigo Šeširi, pozdrav, hvala. Hvala. Tako da, sad ne možete da me zove, te ugašim. Zovim ti po sljedećem kolu. Znate... Hoćemo neki meč, ajmo, ko će neki meč? Ajmo! Neka riba, bilo bi poživno. Idemo, ajmo! Pa, više, pasi. Više bi bilo poživno. Pa, više nego... E se vidimo svi ili da prižemo? Man. Vidimo se, vidimo se. Vidimo se, vidimo se. Vidimo se u sljedećem kolu. Zrata novo, dobro. A jezik, a jezik, bez jezika. Dobite vas doće. Nema morate ti. Nema ako me prisile, nema morate. Bez razloga. Ej, Daško. Što pitao vam čaj? Pa, brate, nije to je kapa, bre. Ne, dira mi stoliko dječak. Ne, bre, brate, nije kapa na ovoj protini, brate. Idemo stoliko dječak. Ko je ovaj mentol ovdje? Idemo tentano, brate. Ko je ovaj mentol? Pa, vidi ga ovaj. Ovo prvo. Vidi ga ovaj. Dva mentola. Ovo prvo. Testi. Nema mene, ja sam izbačio. E, evo ga, evo ga, evo ga pozadnje. Nema mene. Evo ga, to je mali jeb. Nema, ja sam izbačio iz ekipe. A, nema. Mali jeb. On je tek uključen, brate, igrač. Da, ovo su škole stare 3 godine. Da, evo. Koliko su stare već... Nisam ja bio tu. Nisam, ko su na pjeru? Nemamo neka normalna pitanja. Ako ima, ima. Ako nema, nema. Ajde lupimo neko pitanje, a? Šta radiš u Italiji? Ajde. Šta radiš u Italiji? Pa kaže da lupimo neko pitanje, rekao šta radiš u Italiji. Ko je tražio autogram? Ne bre, šta će mu tvoj autogram? A na čemu bi se... Nemoj olovku da te bocno. Da te... Sad ja imam olovku. Ja sam ti je dao. Nisi, ovo sam čorovic. Šta imam unci kladionice? E, ja sam je čorovic kladionice, što mi je? Ko šta radi, on idu po kladionice, sam ih radi olovku. A da imamo za autogram jedno, znači. Mi više slikom vodi. Marke je čudo. Misliš? Misliš? Jer on sam opra sa čela ovo. Kad sam izgubio se plavio ove strane. Ooooooo! Vasilij! Znači da sam tužio Hosea Armando! Je dobro bilo, jeli, su branja, bilo dobro. Cigara. Dobra cigara? Ne znam. Kako ne znaš, pa si pužio bre. I pobegao nam opet, Draško. Pa dobro, ono je beš. Samo vas je pozdravio sa Burazerom. Aj, izvinjamo se. Brate, kako svi da prođemo s vratom, jednog, 2 sata. Evo, pozvali smo Miloše, pozvali smo Radeta Mazalicu u live. Vidimo da će da odgovorim. Vidimo baš ko je to. Evo, možemo s ovim isto... Sven Pedersen. Što kaže ovim... Vidimo? Nije pedi nego predisan. Dobro, normalno. Evo ga, Laki, mora onda moće da uđe, mora. Alor, ti si, ti još nisi pravi igrač. Laki, opasan mačak. Da. Ajde, Pedersonu, pošalj nam zahtjev da vidimo, brate, da li si to ti. Da li si ti Rade Mazalica. Brate, ne mogu, brate, s tim, kad će nema sloboda. Evo, to je njema, brate. Šta ti je, brate? Ako se sedi pored tebe, brate. Nije, brate,
Ajmo Pedersen, ajmo. Ja rekao se, da te spavar biti. Ja li je kod Šalova? Kod Šalova bio sam novu godinu. Aaaa, ti probio sam kod Šalova novu godinu. Pila soka, pušila cigara. Što je zvoni ljudi. Pitao sam ga, nije mi odgovorio. Oh, yeah. Gdje ćeš sad, gdje? Ajde ti Miloše baci neki freestyle, ima da lumeš da lume ti to. Pa nema. Pa probaj šta, izmisli nešto iz glave. Pa nema, zaboravim se. Pa bro, jebote probaš, ajde. Kako može Jose, kameri ti ne možeš. Sad ću da, pa ne znam, glup sam za to. Glup sam za to. Moram ja za nešto da budem glup. To kaže, šta ćemo opet? Let's go. Ajde, tvoj pres. Kaže, dovedite Šalua da kara Miloša. E, taj Šalu peder, Jose. E, voli muškarce? Da to ne znam. Mislim, ima ženu. A ti njega, voliš ti njega? Kolegi, jesam. Ovo da se zrušimo. Sedi, Adi, pa tuđi malo, sedi svima, ajde. Še bude svatno. Sedi malo svima, vi što se menjate ko na traci, brate. Pa bora, pa bora. Pitanje Zadija, brate, jesi Kenjo u novom WC-u? Jes. Otišlo se. Ali je jedno rime, ja ne znam. Ajde ti baci neki freestyle, ajde. Da, uvijek. Pa koji još? Hajde, baci, brate. Šta ti pade na pamet? Ja sam za to glup. Da izmislim nešto. Ali moraš odmah, sine. Aj sad, kreni. Kuda sam glava linija spava, kurva i para, kireva, bara. Blackboyt, fati sam u kraju za mene, kurve, laje. Pa dobro si, dobro ko se. Nešto. Pa se to bolje zna. Ako me voliš, ako me hoćeš. Opa. Hoću došti do pjeskavice. Neću. Ako hoćeš, hoćeš. Da, ako nećeš, hoćeš. Da uzme, hoću pjeskavicu za 1 euro. To došti. Pjeskavicu za 1 euro. Došti. 2000 euro. Nije to pjeskavicu, to će malo peru. I kobasic. Na tom tikit. Tikit Maxa. Što hoće da pravi? Da čujete publiku. Neki malo štiv nije. Šta će mi ljubav? Kad ima roštiv za tiket. Jo, gip mi, daj koliko hoće to Maxija. Ali hoću da kradem. Ali šta ću u tom shiftima? Je, po komu košta 1000? Na 500? Da do 370. Aj dobro, vidi what's up. Sad ću ja, malica, sad ću da znam, sad ću da pevam. Roštim za čifte, roštim za lat. Da nabaviš roštim za tvoj ženu, da se prelaziš na život, nabaviš roštim. Da do 50 evra, da do 100, da do 1000, to je svoje, na tvoj, što se mi bavi kaži. Tako, nabavi, gaskavica je čifte. I o tom roštim da se nabavi, da ono kupa koga zoveš, koga nećeš, ko te smara, nemoj da se nabaviš, slušaj ovu peskavica, roštim, da nabaviš svaki dan, da se osrav za sad zotra. Ako hoćeš, ja hoćem svaki dan, znači mi namo to, ono ovo, sad ću kad pevam, znam kako da pevam, hoću znam, ali znam. Ponekad ne znam, tako to, pozdrav. Ako znam, ako ne znam, treba mi ročiti, za pjeskavice i za čifta. Ti će da znaš šta je čifta i ročiti, ja znam šta da pevam. I da poče to što hoćem narodima, nabaviš svaki dan, ročiti, la, zato, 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 ne. Nemoj tako da me takaš, nemoj da me izpipnaš. Da baviš se baviš svaki dan, da vidi tak, hoće svaki dan, roč ti, da privata jezera, da hutim,
da se lutim, da bi se ne, svaki dan ročitim, svaki dan ročitim, da se nabavi, ali treba mani pare mane, ali šta ću, daj kako hoćeš, ako ne, nabavim se, daj mi ti od sedmi čefta, do tom ročitim pjeckavica. Znam kako da kupim maksija, tu si fidel taj aj, imaš tiket produkcija, osam se da znaš, pozdravim hit, muzik, pozdravim tehnologija, evo produkcija, hoću pjeskavica čifta maksija, pjeskavica maksija, hoću iću svaki dan, kupit ću po 30, razlo 50, uzem koliko mogu, ima 1000 euro, bi kupio za 1500 euro, tako mlad sam, ali nemam. Mene me zovu Čerkarija, kakav Čerkarija. Znam da se zalazim, znam da živim, kako ne znam šta čini život. Znam šta mi treba, ročiti i pjeskavica, ročiti mi moje ljubav, kakav ljubav ja li ročiti da. Gdje su pare, komunum gim, kakav komunum gim, ti si čovjek što komunum gim. Zato se kaže ko je jača, ja ću pobediti. Meni treba to ročiti do 500 evra, nekom uzme po 1000, je. Kako se gleda danas i peva mi po tom čiftima pjeskavica. Ima tu hit do koliko hoćeš, da do 15. Tom čve papi, do koliko hoćeš, da do 17, da do 5. A šta ti nisi glavo? Da je to muzik. A šta ti glavo nisi? To mi peva se. A šta glavo nisi? Očeki ritmo na to nabaviš, kako se kaže. Bit. Da, neki bit, da. A glavno šta nisi uvijek, pa je poslovica. Adi, jesu još Kenja po dvorištu, brat? Ne. Ne Kenja više niko po dvorištu? Ne. Niko? Ne, brat, pa nema niko. Ovi klinci što se bili nisu to. Pa oni klinci Kenjaju po dvorištu. Nisu oni tu, kažu. Otišli su. Nisi ga čuo. Je bila, a? Vjerao sam igre. Noga u dupe, a? Zbog čega? Je to što pojedu pet hleba dnevno ništa sferu po dvorištu. Ne bre, ružno reći govori. Da ne pričam sad u lajku šta su rekli sve. No, to je prilačno sve. Hose, pališ još govna, brate, tvoja? Ne. Ne, više ne pališ, a? Ne, šta ću? Ne. Pare do koču, treba me pjeskavica, kacota, jebiša. Ko da snima porni? To sam manji pokodnika, nisam djece, vlad samo. Nek ne se naguči, da treba se naguča, bajice. Bati ljudi na paprika, sad ću mi na paprika, da bajim čiti na pjeskavica. Ne, skidao sam se ne. Jesi makar cepo? Nis. A? Jesi makar sevu u bulju, nisi? A ljubit se. Kako je bulje, usrna? Nije. 20 godina star. Jel ti bio ovaj bečar paprikaš na dižbu? To je normalna stvar. Je pravi darmat. A to deniš dvarno. Prevađu si. Ne, nisam ne prevađu. Smolio si. Ovaj kameni, brate, voli da duva, brate, ovaj sobranje, brate. Voli da puši kameni, voli pljugo, a?
Dešema. Dešema. Ajde. Ajmo. Kameni. Ajde, sedi. Ali, Rožim, ide tu, tu da mogu da se vidim.